zamisli da voziš ovo na... Da nije arkade, vam bude uvijek najviše igrača. Milion igrača bude, te u jednom i u drugom smjeru. Ti brzo ideš, ali ja idem negdje 70. Voziš ne realistično. Ja znam, Malo je boli briga. Sad kažem ovako. Sad zapravo, ali? Samo mi je na kraju.
uzio vuda? Nisam, nisam uzio. A nešto više, ja ne jesam. Moram više gledati dugo. Ja mogu dugo tapati. A ne, ne, šta ne, šta ne, šta es malo ahí, es bueno.